Veliki pozdrav, dobri ljudi. Moje ime je Dušan Srbljak. Na društvenim mrežama me možete pronaći pod nadimkom Dule X, odnosno Dule Sekira, pa kako vam volja. Šta je suština i šta danas radimo? Danas predstavljamo opet Kerhir aksesoare za čišćenje. I zaista ih ima dosta i zaista su veoma zanimljivi. Pa da ne tupimo mnogo, krenimo po redu. Možda će se nekom učiniti kao banalna stvar, crevo, pa crevo, mislim, kao da je bitno, ali eto, zapitajte se koliko ste puta promenili crevo, pogotovo ono baštensko. Ja sam se tih creva nakupovao onoliko. Ali šta je neka suština? Kada pričamo o Kerhiru, tu se jednostavno proizvodi veliki pritisak i onda je jako bitno da crevo bude kvalitetno. Ovde konkretno imamo crevo koje možemo priključiti na K2 perač, odnosno njegovu pušku. Imamo ovu zaštitnu plastiku ovde. Jednostavno skinemo to, priključimo ovde, postoji ta quick connect funkcija. Zašto je to bitno? Čuli ste klik i to je to. Crevo je sigurno. Sada dodam ovaj ovde dodatak i ja sam praktično spreman da to nešto ispuškiram, odnosno da očistim. Zašto je bitno vrhunsko crevo? Ovde imamo velik promer i ovo crevo može zaista trpi ogroman pritisak. E sada, šta je bitno da se razume? Imamo i creva koja su praktično produžna creva u Kerhir portfoliju i imamo creva najrazličitije dužine. Što bi se reklo, vrlo lako možete da se igrate sa ergonomijom, pa sad kako vam prostor, odnosno situacija u kojoj nešto to čistite, dozvoljava, tako ćete i izabrati crevo. Ok, kada imamo dovoljno dugačko crevo i želimo sad recimo da nanesemo tu neku penu na naš automobil, a zašto je bitno da naneseš penu na automobil, da bi ga kvalitetno oprao ili ne mora bude taj neki automobil, može bilo koja površina, ovo je FJ6 Foam Jet koji služi za nanošenje pene. Imamo rezervoar i ono što volim kod Kerhira što je sve bez upustva upotrebljivo, savršeno je jasno da ovde treba dođe ta neka tečnost, odnosno to neko sredstvo koje će napraviti penu. Zatvorimo ovo, zatim uzmemo našu pušku, skinemo ovaj dodatak, stavimo ovaj dodatak, pritisnemo, odnosno u kontri, pritisnemo i mi praktično sad već ovde imamo ergonomiju, ovo može da se koristi kao ručka, dovoljno su kvalitetni materijali i dovoljno kvalitetna plastika. Prozirno je, tako da ćete vidjeti u svakom momentu koliko još te neke tečnosti, odnosno sredstva imamo. A na ovoj ovde točkić doziramo, odnosno kontrolišemo način na koji će pena da izlazi, odnosno koliko želimo da to bude penasto, da se tako izrazi. I kada jedan put nanesemo sve na automobil, onda opet idemo u rikverc, nanesemo, odnosno stavimo i vratimo ovo na pušku, ispuškiramo ceo automobil i to je zaista onda prava stvar i vrhunski smo oprali naš automobil. Kao i uvek do sada, možete sve Kerhir proizvode naručiti putem Shopster web sajta tako što ćete skenirati ovaj QR kod ili pozvati broj telefona 45 45 400 svaki dan u nedelji od 8 do 22 časa. Imaš krov. A kad imaš krov, obično imaš i olovke, a kad imaš olovke, imaš mulj, imaš blato, imaš lišće ili kombinaciju svega toga i to završi u olovcima. I onda je to ogromna problematika za čišćenje, pogotovo ako nemaš specijalizovan alat. E, upravo tu na snagu dolazi PC20 čistač za olovke i slične cevi. Zašto kažem slične cevi? Recimo, ja u dvorištu imam tu jednu cev koju prolazi nekih 5 metara kroz betonsku ploču od olovka, koja je naravno ispod betona, da bi je očistio, da, opcija mi je da razbijem taj beton, ali to nije baš mnogo pametno. I onda šta uzmem? Uzmem recimo iz kita PC20 ovo ovde crevo, koje je specifično po tome što ima jako inteligentno konstruisanu mlaznicu. Kako funkcioniše ova mlaznica? Ova mlaznica praktično kao kod rakete pravi potisak sa vodom sa svih ovih strana ovde i onda kad ja ovo ubacim nekih 20 ili 30 metara, odnosno u zavisnosti od dužine creva, ali recimo nekih 5 metara u mom slučaju, i kada pustim da sve funkcioniše kroz ovu depušku, ona će da gura na jednu stranu i da izbacuje prljavštinu na drugu stranu.
Šta je potrebno da uradite? Jednostavno da povlačite polako to crevo pozadi i kada budete primetili da izlazi čista voda iz te vaše cevi, to znači da ste u potpunosti očistili cev. PC20 kit takođe podrazumeva još jednu stvar, a to je poseban dodatak za čišćenje onih oluka, ali onih, da kažemo, horizontalnih oluka uz sam crep. Tu se zaista najviše nakupi gluposti. Ja konkretno imam dva četinara u okviru kuće i kada duva vetar nanese na krov, onda kad se to sve slije u tu, da kažemo, cev, odnosno oluk, ogroman je problem. Kako onda sve to funkcioniše? Jednostavno priključim ovo crevo, odnosno ovu ovde mlaznicu, na taj dodatak. Sve to zakačim sa jednom štipaljkom, da se tako izrazim. I onda pustim pritisak i to praktično kliza po samom oluku i nakon nekih 5 minuta apsolutno je čist oluk. I ovo isto jako efikasno i jednostavno radi. Kärcher T5 T-Racer zvuči kao neki trkački automobil, odnosno neko brzo vozilo. I ovaj uređaj jeste brz, a čemu služi? Služi za čišćenje površina koje se nalaze s polja. Kakve su to površine, odnosno da kažemo spoljni podovi, da ih tako nazovemo. Dakle, da li je to neka keramika, da li je terasa, da su neki pločnici, da li je neka velika betonska staza, nije bitno. Kako funkcioniše i šta je neka osnova ovog uređaja? Evo, imamo rotirajuću mlaznicu, jako je kvalitetan mehanizam u pitanju. Naravno, što je jači pritisak, to će mlaznica brže ili sporije se okreći, odnosno mlaznice, budemo precizni, pošto ih imamo dve. Imamo ovo ovde četku i onda sve to stavimo na pod. Možemo da kontrolišemo da li ćemo nešto tvrdo ili nešto mekano da čistimo. Zašto je to bitno? Recimo, ako prelazimo preko nekih pločica, možemo sa hardom da ih praktično ogrebemo, ali što je sjajno kod Kärchera, generalno gledano, što imaju svoju mobilnu aplikaciju, što vam predlažem da instalirate i probate. A zašto je to bitno? Zato što tamo imaju detaljni tutoriali kako se koji proizvod koristi, odnosno njihove preporuke. I onda sada priključimo ovde. Ovde praktično imamo tu teleskopski produžetak da bismo imali bolju ergonomiju. Stavimo to na pod. Priključimo i ručku. I ovo je zaista jedan jako prijatan moment za čišćenje. Iz najprirodnijeg mogućeg položaja mogu da očistim kompletno, recimo, pločište ispred moje garaže. Nakon T5 T-Racera nam dolazi još jedna stvar koja je opet direktno vezana za automobile. Tu moram da ispričam jednu kratku anegdotu. Prethodni automobil, ne ovaj novi, ali prethodni, nisam prao bukvalno 4 godine. Felne su toliko bile zapekle, jer kod felni je problematika što imamo i to kočiono ulje, što imamo non stop tu neku rotaciju, lako se nanese prašina, blato i slično. Kada se sve to sjedini, to je pakao za čišćenje. Čovek koji me čistio felne mi je na kraju tog čišćenja bukvalno pružio ovakvu ruku i kao čestito mi je, na neki način, Dušane, pokidao si ovo. Da ne bi se došli u tu glupu situaciju da crvenite, onda stavite ovaj ovde dodatak i onda možete da detaljno očistite felne. Ergonomija je takva da imamo ovaj oblik koji ulazi u svaku poru felne. Sad, da li je to onaj uži deo, da li je širi, to sve zavisi kako ćete gurnuti ovu ovde četku, ali sve ide pod velikim pritiskom, što je jako bitno. A sam materijal od koga je napravljena ova četka je dovoljno postojan da praktično ne morate nikada da ga promenite, odnosno neće doći do zamora materijala i nećete morati da menjate vašu četku. Kärcher TLA4. Počet ću priču ovako. Ja sam visok čovek, ja kad podignem ruku, ja sam već na nekih 2,60 cm. Međutim, kada hoću da operem tu neku fasadu, ma koliko ja bio visok, makar bio i Boban Marjanović, jednostavno neće biti lako da se opere kompletna fasada. I sad ima ono uvijek opcije, ideš sa terase na terasu, ali svejedno, ne možeš neke delove kuće da očistiš na taj način kada pričamo o pranju same fasade. Tu na red dolazi TLA4. Kako ona funkcioniše? Jednostavno, uz pomoć ovih vodootpornih čičak traka, prikačite vašu pušku i pazi sad ovaj moment. Kliknem ovde, otvorim ovako ovde i sada ne znam da ću
da mojim kamermanima i ljudima iz rasvete napravim problem ako dodirnem ovo gore, ali evo viš mogu operem sad ovde gore rasvetu. Ovo je top. Ali to nije sve. Hoću onu još gore rasvetu. Gledaj sad ovo, gledaj sad ovo. Dolazim skroz gore. Evo. Ok, ajde, nećemo sad baš da probušimo ovo svetlo. Ali mislim da ste shvatili suštinu ovog uređaja. Ergonomija vrhunska, vrhunski materijali, aluminijum, nije ni teško, iskreno da budem. Bojao sam se kad sam vidio ovo na slikama, bit će teško, međutim, mogu iz prve ruke da vam kažem da je ergonomija sjajna. Ono što je sjajno je da možete u bilo kom momentu da zakočite ovo na neki ugao koji vam odgovara. Možda iz nekog razloga želite pod ovim uglom da upadate. Naravno, s ove ovde strane na mlaznicu stavite taj neki nastavak koji vam odgovara u zavisnosti od toga šta čistite. I takođe, i ovde imamo tu opciju da produžimo dodatno. Dakle, ajde sada da je otvorimo na maksimum, što bi se reklo, da skapirate koliko je zapravo ovo veliko. Da, da. Sada, ono što sam se bojao da mogu probušiti, ću definitivno probušiti. Znam da će da me ljudi iz produkcije mrze. Evo, evo, da sam došao do gore. Da, to je to. To je to. Evo. Neverovatno. Zaista, prekvalitetno, prejednostavno i što je najbitnije, ergonomija je sjajna i sve funkcioniše krajnje jednostavno. Pa da ne tupimo više, moje ime je Dušan Srbljak, ovo su bili Kärcher dodati, odnosno aksesuari za čistače. Ostanite mi oštri, a mi se uskoro vidimo u nekoj novoj epizodi. Pozdrav!